Pero, de la agudeza mačarska. Odabrala ga je. Ali ljudi, da vam kažem, ova dva mužjaka, žena je, znači, rezervisala još od davnih dana, kad su oni imali mjesec dana. I ova dva mužjaka, ja ne mogu da malta ne, identično isti su. Ja kažem ženi, danas pisali smo, pošto znate da mi je engleski, pucam od engleskog jezika, tako da ona meni piše žena na mom maternjem jeziku. I sad ona to vjerojatno prevodi. Ja njoj kažem, reku, kad prime treću vakcinu 5.9. Onda ćemo da izaberemo definitivno Peru. Ja sad ne znam koji je Pero, koji je Pavle od njih dvojice. Jer su skoro pa isti. Sad će njih pustiti vamo, pa ću vam snimiti. Da ih vidite, samo da ja ovo nasečem. Za ekipu Pero. Evo jedan. Juneći jezik, znači malo konjetine, malo junetine. Za Peru. Mogu tata da spremi, da jedemo ja i tata malo jezika, čeče. Mogu sam Dule, Dušane, desi, di Sicilija. Mogu sam Dušane sprem kotlić, juneći jezik, jebi ga majstor i završavaju sobu, pa da malo ubacim junetine i konjetine, neki kotlić da se napravi. Tako. Konjetine. Ja, ljudi moji, šta ljudi rade? Juče mi je momak ušao, vi koji ste na TikToku, koji me pratite, juče je čovjek ušao u live na TikToku i bacio mi tamo neke varnice za neka dva psa koje su kod mene. I onda sam ja vlasnika psa, mog drugara, kontaktirao. I na što su ljudi spremni, samo da čovjek prodaje pse dogu Argentinu po ceni koje prodaje, i onda papiri naravno nisu čisti, i onda mu ja objašnjam čovjeku, ja neću da ga imenujem, možda me i prati na Facebooku, neka prati, ali ja ga neću imenovati. Znači, štenci se prodaju po 100 i 200 eura bez papira, obećavaju se papiri da mogu da se izvade i tako i tako ljudi svašta rade, muljaju ono. Muljaju, neka se svako bori, neka mulja, jebote. A ne mogu da verujem da poslije će biti ljudi kupe, zalete se ljudi kupe jeftinije štene i onda kad se desi tamo svašta nešto, sutra kad pas poraste ili se desi da tako pas završi na ulici, jednostavno ljudi neće da drže, puste dogu Argentina i oni na ulici. Zašto? Zato što si ga platio 100 euro i boli te kurac. Zato. A kupiš zdravog psa, ali treba da platiš. Evo te, čista matematika je. E, kad ga budeš platio, onda ćeš ga i držati, i brinuti o njemu, i cenit ćeš tog psa. Ne kažem ja da taj pas od 100 eura je nešto loši i sutra može biti. Ne, može bude savršen ljubimac, ali pošto su ljudi polupani u glavi, uzmu tako pse i samo razmišljaju o štancanju, čovječ. Samo razmišljaju o parama. A da hranite barem 50%, da brinete o ovim psima kao što ja brinem, to ne bi bilo tako. Razmišljali bi drugačije. Mačko, evo je mačka. Mačko, mogla si da ostaneš bez dece, brate. Gdje mačko? Cicos? Jeli bre? Jesi tu? Jesam ti malo pre život spasio? Pička ti materna, evo ti. Ajde. Vidje, ajde. Pa ajde uzbi, vidje. Pa ne mogu ja ruku da proturim, ajde. Tako. Malo pregariša. Gdje ste vi?